Veliki pozdrav, dragi prijatelji, i dobrodošli u 9. epizodu serije Kako sam se budala za Maharadžu Rubija i u mom životu sa njim. Najveći problem je nastupio onog trenutka kada sam ja shvatila da mene Rubi vara. Rubi mene vara i to me je jako bolilo, to me najviše pogodilo, da sam ja u svom srcu osjetila najveću tugu koja se može osjetiti. Te noći u mraku kada sam napustila palatu i kada sam odlučila da ću da pronađem izlaz sa tog pustog ostrva. Želela sam sve da otkrijem. Ko me je doveo na pusto ostrvo, gde je moj Rubi, ko je Rubi koji leži u palati, onesvešćen. A najteži trenutak je nastupio u mom životu, na tom pustom ostrvu, u tom mraku, kada sam shvatila u mom srcu, kada sam saznala, kada sam osjetila da me Rubi vara sa drugim ženama. Znači, mene Rubi ljudi vara. I to je bilo nešto što je non stop odzvanjalo u mom mozgu i ja nisam mogla sa tim da se pomirim. Znači, pored svih nesreća koje su me snašle, od pustog ostrva do nemanja šta da jedem, do straha od svih mogućih životinja koje možda žive na tom ostrvu, od te žene od koje sam se plašila, koja je mene razumela, sve me je snašlo, a prethodne epizode kojih ima 8 ove serije Kako sam se udala za Maharadžu Rubija, pogledajte, link je ispod ovog videa, da biste mogli da povežete priču, jer priča je počela onog trenutka kada sam ja upoznala Rubija. Kako sam upoznala Rubija saznaćete u prvoj epizodi i šta se sve dešavalo dalje, kako sam ja došla u London, kako sam se udala za Rubija i sve ostalo, pogledajte prethodne epizode. A ovdje ću da vam ispričam šta se dešavalo posle mog odlaska iz palate u mraku, u tom teškom mraku, u tom strahu, u tom užasu koji me je snašao kada mi je ta žena rekla da taj Rubi koji leže u palati nije moj Rubi. I ja sam tako ležala na zemlji plačući, Rubi mene vara, Rubi mene ne voli dovoljno, ja nisam njegova jedina žena, šta sam joj uradila? Ja sam jedna žena koja je iz Srbije otišla u London da se uda za Rubija, otišla sam u Indiju da se udam za Rubija, a opet Rubija nema. Tako sam ja plakala i više mi nije bilo ni bitno da li će da me pojedu zmije, da li će da me pojedu gušteri, da li će da me pojedu krokodili ili bilo šta da ima na ovom ostrvu. Ja sam tako plakala i u tuzi to je svoj zaspala. I ne znam koliko sam ja tu spavala, dragi moji, kada sam osjetila da me neko ovako nežno pipa po obrazu. Pomislila sam u trenutku da je možda neka životinja, pa sam tako skočila. Međutim, ispred mene ljudi sam ugledala mog Rubija. Mog Rubija, ja sam skočila. On je mene zagrlio i rekao, darling Luna, darling, I love you. I on kaže, I miss you so much. Kaže da mu nedostajem i tako. Ja kažem, I miss you so much too, da je meni mnogo nedostajeo. I kažem, gdje si bio do sada, Rubi, gdje si bio do sada? Uhvatim ga za ruku i pogledam, Rubi ima crveni prsten, onaj sa kojim smo se mi venčali ovdje u Londonu, a ne onaj plavi sa kojim sam se venčala u Indiji. Ali meni nikako nije palo na pamet, računam, Rubi je možda promenio prste, razumete? Međutim, sada sam znala da je to pravi Rubi. E sada, da li je to onaj Rubi iz palate ili je to neki drugi Rubi, uopšte nisam znala. Međutim, on je rekao, zagrlio me nežno, zagrlio me čvrsto i rekao, darling, kaže, spasit ću te, idem odavde i od sada ćeš da budeš my main wife, bit ću njegova glavna žena. Ja sam ga zagrlila jako i bila sam jako srećna jer sam shvatila da Rubi mene u stvari voli i da sve što sam plakala i patila i sve što se dešavalo umeđu vremenu da u stvari nije Rubijeva kreacija, da je neko drugi to uradio. Ja sam ga pitala, želela sam da znam, Rubi, ko je mene doveo na ostrvo, ko je mene doveo na ostrvo? I zašto ti nisi bio sa mnom? I ko je onaj čovjek koji se zove Rubija, leži u mojoj palati bez
pomoća ni ne priča. On kaže, idemo brzo odavde i onda ću sve da ti ispričam. I nećete da verujete, da ja ne mogu da verujem da na 5 minuta od tog mesta, mi smo samo malo krenuli jer Rubi je znao put, i tu samo 5 minuta nekom stazicom smo došli do vode i tu je bio brod, veliki Rubijev brod parkiran, i Rubi me uzeo u ruke, uneo na brod, predao me jednoj ženi koja me je preuzela, odvela me da me okupa, da me obuče, da me presvuče, obukla me i ništa ona nije pričala sa mnom, samo je rekla da je sve u redu, sada Rubi je s tobom, budi srećna. Znači, Rubi me je spasio, ja sam bila srećna. Ja sam samo pitala gde je Rubi sada, ona je rekla, kaže, on čeka tebe gore. I kada sam se ja lepo tu sredila, očistila od sve te prljavštine, od tog ostrva, od nije bilo ni vode, nije bilo ničega, ona mi je dala čašu soka da popijem nekog ceđenog soka, da sam se osvežila, i odvela me za ruku pravo kod Rubija. Rubi me je čekao na palubi broda, sedao u jednoj ljulješci, rekao je da sednem pored njega, ja sam sela, on me je zagrlio i ja sam mu rekla, Rubi, želim sada sve da znam šta se dešavalo do sada i ko je mene doveo na ovo ostrvo, s kim sam se ja venčala u Indiji, hoću sve da znam. I Rubi je rekao, sada ću sve da ti ispričam, budi mirna, uživaj, relaksiraj se, opušteno, ne plaši se ničega, ja sam s tobom, ti si od sada moja glavna žena, ja ću od sada da živim sa tobom u našoj palati od 54 soba, ali moraš da prihvatiš situaciju ovakva kakva jeste, znači mora da prihvatiš sve, šta se dešavalo, to više uopšte nije bitno, ali od sada ćemo nas dvoje da živimo zajedno. I ja sam tako ćutala, Rubi me je mazio po licu, držao me za ruku i onda je rekao ovako, da on ima brata blizanca koji se također zove Rubi i koji ima samo 2 Y na kraju, znači Rubi sa 2 Y, a moj Rubi koji je bio sada sa mnom, pravi Rubi, se zvao Rubi sa 1 Y na kraju. I rekao je da su oni potpuno isti i da potpuno isto izgledaju, da uopšte ne može niko da ih razlikuje. Međutim, jedan nosi zato prsten taj koji su im roditelji napravili još kad su bili mali, sa crvenim, a jedan nosi sa plavim. Kaže Rubi da on sa crvenim prstenom, znači Rubi koga sam ja upoznala, za koga sam se udala u Londonu, je glavni nasljednik njihova 3 rudnika i svih njihovih bogatstava, i to je nasljeđe od njihovih roditelja, i da njihovi roditelji ne žele da dele bogatstvo na 2 brata, nego žele da svo bogatstvo, svi rudnici, svo zlato, sve palate, sve što imaju, ostane samo jednom bratu, i da ovaj brat koji je Rubi sa 2 Y, koji je nosio plavi prsten kada smo se venčali, u stvari je bio pogrešan Rubi. Jer moj Rubi je za to vreme, kada smo mi trebali da se venčamo, desilo se da se jedan rudnik bio zatrpao kamenjem i da su rudari bili zatrpani u jednom rudniku dijamanata koji je on imao u Indiji, i on je hitno morao da otputuje u taj rudnik i da pokuša da pomogne da se ljudi spasu. Međutim, ostavio je ostalima da se ja ne venčavam i da sačekam da se on vrati. Međutim, njegov brat je iskoristio priliku dok moj Rubi nije bio tu, i on je iskoristio priliku i on se predstavio kao pravi brat i on se venčao sa mnom, jer je rekao da je to Rubi tražio od njega. A Rubi tvrdi da nikada nije tražio od njega da se on oženi sa mnom. I šta, ja sam sada bila zaprepašćena, ja sam pitala, Rubi, znači ja sam udata sada za tvog brata, ne za tebe. Znači ja sam udata za tebe u Londonu, za tvog brata u Indiji, za koga sam ja udata? On kaže, ništa ne brini, mi ćemo sve to da poništimo ovdje u Indiji, svadba će da bude mala, venčat ćemo se ti i ja po indijskim običajima kratko i idemo da živimo u Londonu, našu palatu, i više te ne ostavljam nigde. A moj brat koji je blizanac i koji je tebe ukrao, znači njegov rođeni brat blizanac je mene ukrao sa
svadbe i doveo na ovu pusto ostrvo i ostavio me tu samu da me Rubin nikada ne pronađe. Mislim, on je to sve iz jedne zlobe uradio, jer jednostavno on kao brat blizanac nije imao ništa. Mogao je da uživa neka prava od svojih roditelja, ali u principu glavni Rubi i glavni naslednik svog bogatstva njihovog je glavni Rubi, a to je moj Rubi za koga sam se ja udala u Londonu. Znači, postoje dva Rubija. Jedan Rubi koji je pravi, jedan Rubi koji je takođe pravi, ali nije pravi naslednik i nije pravi za koga sam se udala. Znači, njegov rođeni brat se venčao sa mnom u Indiji, ilegalno, znači protiv moje volje, što ja uopšte nisam znala. I on je mene kidnapovao i ostavio na ovo ostrvo da ja tu propadnem, prosto ne znam, da me Rubi nikad ne nađe. Ne znam šta je mislio, ali želao da me Rubi nikad ne nađe. I kada je Rubi saznao sve šta se dešavalo, on je njega poslao na ostrvo pored mene, ali je sutra dan došao da mene spasi i da mene uzme. Tako da ja sam bila jako srećna da se konačno situacija razrešila, da sam konačno saznala ko je ko, da sam saznala ko je pravi Rubi i jednostavno sam odlučila da ću sada da živim sa Rubijem i da se više ne razdvajam od njega, i on je odlučio da se više neće da razdvoji od mene i da će da ostanemo da živimo zajedno do kraja naših života. I tako smo mi imali u Indiji, u njegovom tom mestu, jedno malo venčanje gde su bili njegovi roditelji, gde je bilo par bližih članova porodice. Mi smo se venčali, Rubi je rekao da je sve poništio, ono što, one knjige tamo gde smo se Rubi, njegov brat i ja venčali, da to više ništa ne važi. Ja sam njegova venčana žena i mi smo se posle par dana njegovim privatnim avionom sa svim osobljem svi vratili u London i smestili smo se u palatu. Rubi je nastavio da živi sa mnom i mi smo tu živeli srećno. Narednih mesec dana nije bilo nekakvih dešavanja. Ja sam Rubiju rekla da sam ja trudna i da čekam bebu. On je jako bio srećen i to je rekao svojim roditeljima. Međutim, desilo se da sam ja bebu izgubila posle dva meseca i to je Rubi ja totalno izbacilo iz ravnoteže i Rubi je napustio palatu i otišao je posle dva meseca, jer je on shvatio da, eto, ja u tom trenutku neću roditi njegovo dete, što je on očekivao, što su njegovi roditelji očekivali, jer da bi bio da bi neka žena bila njegova glavna žena, ona mora da rodi nekoliko deteta njemu, i ja tu želju njemu nisam ispunila i to je bilo, mislim, jedno od najvećih razočarenja koje je Rubi doživeo sa mnom. I ja sam bila jako razočarana, ali ja tu ništa nisam mogla da učinim. Prosto, Rubi je nestao, otišao je i ja sam opet ostala sama tu u toj palati da živim sa mojom decom. Moja deca su me tu čekala, tu su imali svoju školu, svoje nastavnike, odlazili su na razne aktivnosti, svakog dana su ih vodili na tenis, na golf, na neke fudbalske utakmice i tako dalje, imali su oni svoje obaveze. Ali ja sam nastavila da živim opet nesrećna i sama, bez Rubija, u palati. I nekako sve se promenilo, znači od našeg dolaska posle dva meseca, kada sam ja shvatila da sam izgubila bebu i kada je Rubi otišao iz palate. Šta se posle toga dešavalo, ja ću vam ispričati u sledećem videu, a do tada vi pogledajte prethodne videe da biste povezali celu priču. Ako želite, prijavite se na moj YouTube kanal i pišite mi šta vi mislite o mom životu, o ovom, kako vam se dopada cela priča. I hvala svima koji ste mi predložili da izdam knjigu. Hvala svima iz Ljubljane i Slovenije koji su mi se javili da hoće da izdaju knjigu. Vidjet ćemo, možda ću izdati knjigu jednog dana. Do tada ja vas, dragi moji, pozdravljam. Znači, gledajte prethodne epizode, Maharadža Rubi i ja, ljubav koja je zaista bila velika ljubav, koja je trajala, šta se dalje dešavalo, ispričat ću vam u sledećem videu.
Veliki pozdrav.